Ćao, reci mi, kada si počinjao da se baviš YouTube scenom, pretpostavljam da vas nije bilo toliko prisutno, odnosno da nije bilo toliko izraženo to, i reci mi kakvi su bili početci. Početak je uvek težak, pogotovo što se tiče tog finansijskog momenta, jer se na početku uopšte ne zarađuje. Bukvalno, da prevedem to ljudima, zamislite da idete na posao godinu dana, svakog dana, i da ne primite nijednu platu. To je bukvalno taj YouTube život, i onda tek posle određenog vremena, posle tih godinu dana, tek krene da dolazi novac, i onda verovatno se sve to izjednači kad se preračuna zarada, i sve to možda čak ode i malo preko toga, ali opet taj početak je baš težak. Kad neko počinje da se bavi YouTube scenom, šta je najvažnije? Fizički izgled ume da utiče, jer opet, znaš, neću sad da kažem, nisam ja lep, ja sam ono prosječan, ali na primjer da sam ružniji, sigurno da me ne bi gledalo malo više ljudi, da sam lepši sigurno bi me gledalo još više ljudi, tako da taj vizualni pristup, pogotovo ako ste ženska osoba, ja mislim da utiče jako. Sigurno utiče i kod muškarca da se poveća gledanost ženske populacije njegovog kanala, ali opet i to profilisanje, zato što, na primjer, eto, moj kanal je fudbalskog sadržaja, fudbalskog karaktera, i onda je više prilagođen muškoj populaciji. Kakvu ti reakciju imaš kako te prozovu, ako te nešto iskomentariš u tvoj video, pa bilo to možda pozitivno ili negativno, u većini slučajeva negativno, jer onda dolazi do te famozne drame. Da neko ozbiljno kaže nešto loše za mene, da proba da me uvredi ili bilo šta kaže javno, nije bilo toga, jer opet, ajde, gledam da budem fin dečko na YouTube-u, iako stvarno smatra i da jesam, da budem dobar primjer mlađima, i kad ostavite takav utisak, najgluplja stvar koju neko može da uradi je da vas napadne, jer će onda svi biti protiv njega, jer vide da vi radite to kako radite, da vas ne zanima ništa drugo, a da neko samo hoće da vas proziva i da nađe neki problem sa vama. Šta kažu deca i tineđeri kada te zrate? Šta kažu, Đota, može slika, jer ništa me bukvalno ne pitaju o drugo, samo kao može slika i odlaze. Čak i oni kad mogu da pitaju nešto, i kad bih ja hteo da me pitaju, oni mene pitaju, jer su u fazonu, pa šta ima da ga pitam, kao pita ga milion nas, ono, kad ga sretnem, tako zašto ja da ga smaram. Tako da, ono, s jedne strane to, a ima i onih koji nisu svesni toga pa pitaju milion glupih pitanja, od toga šta si jeo, gdje živiš, koja kola voziš i ostalo, do najnebuloznijih stvari. A koliko je jedan YouTuber koji živi u Srbiji, koji se bavi tim poslom, može od reklama, kako na Instagramu, tako i na YouTubeu, da živi? Ja o svoje zaradi ne pričam, ali mogu da kažem da može stvarno lepo da se živi, i da opet zavisi od toga koliko ste vi spremni da se žrtvujete i da radite više od nekog drugog, i da možda imate drugačiji kontent od nekog drugog, da bi sponzor došao kod vas, a ne kod nekog drugog. Na šta trošiš najviše novca? Uglavnom to sad ide na hranu. Na hranu trošim najviše, a što se tiče ovako kupovine, možda na patike i satove. Patike, satove. Na automobile još nisam počeo, ali ako budem počeo više da zarađujem, vjerojatno će automobili doći na red, ali imam vremena za to. A šta tvoje kažu na tome, na to što ime se veš, ako ne radiš od 9 do 5, niko to neće ozbiljno da zadi? Pravo pitanje. Pa znaš kako, pošto moji roditelji razvedeni, ja sam uglavnom dobio samo mišljenje svoje majke, jer sam sa njom tada živeo. Jer je ona bila tu umešana u ceo taj proces nastanka mog YouTube kanala, jer ja ništa nisam radio tad. Ja sam studirao, zabatalio fakultet na poslednjoj godini, vratio se kući u Smederevo i bio tu kod nje u stanu i ne radim ništa. I onda dođeš kao, pa radi nešto. Ja rekao, pa radi, majka, na telefon sam, radim. Baš. Ja kakav sam karakterom, sad nemoj da shvati neko ovo pogrešno, ali ja ne bih mogao da radim sad za nekoga, da mi neko stoji iznad glavi. Ja to ne mogu da trpim. Nisam trpio ni u srednjoj školi i u osnovi. Iako sam imao velike probleme sa profesorima i nastavnicima, ja sam bio odličan đak. Iako je bilo priče, vrati se na fakultet, kao završi to, treba će ti jednog dana. Ja sam rekao, ne, neće mi trebati. Pa makar propao, makar živeo na ulici kao prosjak, neću da se vratim, neću da gubim godinu dana svog života, ako ja u godinu dana mogu da napravim mnogo toga i da obezbedim možda jedan veliki, to jest da napravim prvi veliki korak ka ostvarenju svog života, na primjer svog životnog sna, kako god da to kažemo, načina života.